Ja se nikada ne povlačim u sebe. Ja uvek sigurno znam šta sam već uradila, šta mi je još ostalo da uradim. Ja se uvek odlično orijentišem u situaciji, uvek jasno, dobro pamtim. Gde sam šta stavila i nikada ništa ne tražim. Ja sam veoma sigurna u sebe. Moja sigurnost u sebe neprekidno se povećava. Moja volja postaje sve snažnija, sve čvršća. Ja uvek dobro znam šta radim i šta ću još raditi. I ja se nikada ne povlačim u sebe. Moje misli su uvek jasne. Moji osjećaji su svetli. Ja se predivno orijentišem u situaciji. Ja se uvek duboko osmišljeno ponašam sa ljudima. Ja uvek dobro, sigurno održavam dobre odnose sa ljudima. Svi me ljudi prihvataju kao mladu, veselu, srećnu lepoticu. U mojoj duši je sve jasno. I ja se nikada ne povlačim u sebe. Meni je savršeno nepotrebno povlačenje u sebe. Ono mi je neprijatno. Uvek je jasna odmerenost mojih misli. Uvek je veselo, optimističko raspoloženje. Uvek je stabilno, odlično osjećanje. Ja se svakog trenutka radujem, blistam od sreće. Ja se uvek ponašam dobro, sigurno. Ja se nikada ne povlačim u sebe. Ja uvek sigurno znam šta sam već uradila, šta mi je još ostalo da uradim. Ja se uvek odlično orijentišem u situaciji, uvek jasno, dobro pamtim. Gde sam šta stavila i nikada ništa ne tražim. Ja sam veoma sigurna u sebe. Moja sigurnost u sebe neprekidno se povećava. Moja volja postaje sve snažnija, sve čvršća. Ja uvek dobro znam šta radim i šta ću još raditi. I ja se nikada ne povlačim u sebe. Moje misli su uvek jasne. Moji osjećaji su svetli. Ja se predivno orijentišem u situaciji. Ja se uvek duboko osmišljeno ponašam sa ljudima. Ja uvek dobro, sigurno održavam dobre odnose sa ljudima. Svi me ljudi prihvataju kao mladu, veselu, srećnu lepoticu. U mojoj duši je sve jasno. I ja se nikada ne povlačim u sebe. Meni je savršeno nepotrebno povlačenje u sebe. Ono mi je neprijatno. Uvek je jasna odmerenost mojih misli. Uvek je veselo, optimističko raspoloženje. Uvek je stabilno, odlično osjećanje. Ja se svakog trenutka radujem, blistam od sreće. Ja se uvek ponašam dobro, sigurno. Ja se nikada ne povlačim u sebe. Ja uvek sigurno znam šta sam već uradila, šta mi je još ostalo da uradim. Ja se uvek odlično orijentišem u situaciji. Uvek jasno, dobro pamtim. Gde sam šta stavila i nikada ništa ne tražim. Ja sam veoma sigurna u sebe. Moja sigurnost u sebe neprekidno se povećava. Moja volja postaje sve snažnija, sve čvršća. Ja uvek dobro znam šta radim i šta ću još raditi. I ja se nikada ne povlačim u sebe. Moje misli su uvek jasne. Moji osjećaji su svetli. Ja se predivno orijentišem u situaciji. Ja se uvek duboko osmišljeno ponašam sa ljudima. Ja uvek dobro, sigurno održavam dobre odnose sa ljudima. Svi me ljudi prihvataju kao mladu, veselu, srećnu lepoticu. U mojoj duši je sve jasno. I ja se nikada ne povlačim u sebe. Meni je savršeno nepotrebno povlačenje u sebe. Ono mi je neprijatno. Uvek je jasna odmerenost mojih misli.
uvek je veselo, optimističko raspoloženje. Uvek je stabilno, odlično osjećanje. Ja se svakog trenutka radujem, blistam od sreće. Ja se uvek ponašam dobro, sigurno. Ja se nikada ne povlačim u sebe. Ja uvek sigurno znam šta sam već uradila, šta mi je još ostalo da uradim. Ja se uvek odlično orijentišem u situaciji, uvek jasno, dobro pamtim. Gde sam šta stavila i nikada ništa ne tražim. Ja sam veoma sigurna u sebe. Moja sigurnost u sebe neprekidno se povećava. Moja volja postaje sve snažnija, sve čvršća. Ja uvek dobro znam šta radim i šta ću još raditi. I ja se nikada ne povlačim u sebe. Moje misli su uvek jasne. Moji osjećaji su svetli. Ja se predivno orijentišem u situaciji. Ja se uvek duboko osmišljeno ponašam sa ljudima. Ja uvek dobro, sigurno održavam dobre odnose sa ljudima. Svi me ljudi prihvataju kao mladu, veselu, srećnu lepoticu. U mojoj duši je sve jasno. I ja se nikada ne povlačim u sebe. Meni je savršeno nepotrebno povlačenje u sebe. Ono mi je neprijatno. Uvek je jasna odmerenost mojih misli. Uvek je veselo, optimističko raspoloženje. Uvek je stabilno, odlično osjećanje. Ja se svakog trenutka radujem, blistam od sreće. Ja se uvek ponašam dobro, sigurno. Ja se nikada ne povlačim u sebe. Ja uvek sigurno znam šta sam već uradila, šta mi je još ostalo da uradim. Ja se uvek odlično orijentišem u situaciji, uvek jasno, dobro pamtim. Gde sam šta stavila i nikada ništa ne tražim. Ja sam veoma sigurna u sebe. Moja sigurnost u sebe neprekidno se povećava. Moja volja postaje sve snažnija, sve čvršća. Ja uvek dobro znam šta radim i šta ću još raditi. I ja se nikada ne povlačim u sebe. Moje misli su uvek jasne. Moji osjećaji su svetli. Ja se predivno orijentišem u situaciji. Ja se uvek duboko osmišljeno ponašam sa ljudima. Ja uvek dobro, sigurno održavam dobre odnose sa ljudima. Svi me ljudi prihvataju kao mladu, veselu, srećnu lepoticu. U mojoj duši je sve jasno. I ja se nikada ne povlačim u sebe. Meni je savršeno nepotrebno povlačenje u sebe. Ono mi je neprijatno. Uvek je jasna odmerenost mojih misli. Uvek je veselo, optimističko raspoloženje. Uvek je stabilno, odlično osjećanje. Ja se svakog trenutka radujem, blistam od sreće. Ja se uvek ponašam dobro, sigurno.